Zdravo svima iz naše kuhinje. Danas ćemo spremati prasiću džigericu. Imamo ovde 840 grama i od nje ćemo praviti gulaščić. Svaku drugu džigericu bih ja stavila u mleko da omekša. Jedno sat, dva, možda i celu noć, ali ovo je mlado pa nema potrebe. Evo, kao što se može videti, ona je jako lepa, nema nikakvih bobica, nema nikakvih... Evo vidite. Što znači da je prase bilo zdravo. Za gulašić će nam biti potrebno prazi luk, crni luk, beli luk, crveni luk, šargarepa koji smo pozajmili iz komšine bašte, pa nije baš nešto, ali u decembru se ne može naći neko lepo povrće u baštama, a mi inače ne volimo da kupimo povrće koje nije u sezoni, znači ne volimo iz marketa papriku i krastavac jer znamo da mu nije sad sezona, zato koristimo našu pečenu papriku koja može uspešno da menja svežu papriku koju ćemo očistiti i iseckati. Sve to ćemo izdinsati na malo putera uz dodatak ulja, zato što ako se samo koristi puter, puter hoće da izgori. Za začinjavanje ovog našeg jela ćemo koristiti tucanu papriku ljutu, biber, slatku papriku, ubacit ćemo lovorovog lista i odmah čim stavimo da se dinsta luk i prazi luk, stavit ćemo soli da nam luk pre omekša. I još nešto da dodam, ovo je ruža iz naše bašte i to je poslednja ruža ove sezone. Još nešto da dodam, krompir ćemo izrendati što sitnije da bismo dobili gustinu ovog našeg jela. Prvo ćemo iseckati prazi luk, ali moramo pogledati da li, evo, pogledajte kako je on prljav. Znači moramo dobro odvojiti ove listove i svaki list oprati. Evo, baš se vidi da je prljav. Evo, oprali smo prazi luk, sada ćemo ga iseći sitno. Sada ćemo iseckati crni luk, njega samo na listiće. Sada ćemo iseckati crveni luk. Sada stavljamo beli luk koji ćemo prvo zgnječiti. Može i krupnije da ostane, ne mora da bude sitno. Evo, isiskali smo šargarepu. Sad seckamo pečenu papriku. Ovo je ljuta pečena paprika, pa onda smo ostavili i seme da nam bude ljuto, zato što mi tako volimo. Sada ćemo iseći našu džigericu i verujte, ja baš nisam oduševljena što ovo moram da radim, jer iskreno nisam ljubitelj, ali eto, i to se mora spremati što se ne voli. Ovo ćemo jedna listiće seći. Pa onda na kockice. Ostavimo žilice kojih ima. Evo, to je puno žilica. Sad sečemo na kockice.
i možemo početi spremati. Isečenu džigericu ćemo spuštati u vodu, hladnu, da izađe što više sukrevice koje se u njoj nalazi. I dobro ćemo je oprati. Vidite kako se voda muti. I sada ćemo osediti. Stavit ćemo kockicu putera. I odmah ulja. Da nam ne izgori. Ćemo staviti odmah luka. I crni. I crveni i pravi luk, samo nećemo staviti beli odmah. Sveti koja sad ga repica, ali nije strašno. Dodat ćemo šargarepiju i beli luk. Dinsat ćemo dok ne omekša. Sada ćemo staviti sol i da nam ovo povrće pre omekša. Ja znam da sad ovo veliku buku pravi ovo povrće što crči, a i komšija radi u svom dvorištu, tako da... Povrće nam se lepo dinsa i peče. Ujedno dodala sam crvenu papriku pečenu. Sada ću malo podići da se para raziđe, jer je prosto nemoguće tako snimati. Dolićemo malo vode. Malo smo vode dodali, sad ćemo ostaviti da se dobro ukrčka. Evo, povrće nam se dinstalo već nekih 10 minuta. Sada ćemo dodati džegericu. Promješati. Nećemo odmah dolivati vodu, nego ćemo malo ovako mešati. Da se prokrčka. I onda ćemo dolivati pomalo vode. Vidite kako počinje da beli, čim dotakne dno, odmah pobeli. Sada ćemo dodati naše začine. Stavit ćemo ljutu papričicu, biber, lovorov list, slatku papriku. Ovo moram da se pohvalim, ovo sam dobila od supruga pred slavu.
Vidite koliko je mala oplodnja. Sada ćemo da promješamo. Još jednom. Posle ćemo probati da vidimo da li je dovoljno slano. Ne dodajem suvi začin zato što ima dosta povrća. Iako je decembar mesec. Ali eto. Snalazimo se. E sada ćemo dodati malo vodice. I pustiti da se krčka dok god se džigerica ne skuva. Ćemo staviti ovaj izrandani krompir. Pa ćemo vidjeti da li će dovoljno gustinu dobiti samo od njega. Ili ćemo morati da stavimo malo suve zapruške. Jer ne volim da je vodeno. I ovdje kod nas vetar duva. Evo prošlo je 40 minuta. Naše jelo se lepo ukrčkalo. Ne treba dodavati suvu zapršku. Ovaj krompir je dovoljnu gustinu napravio. To ću malo skloniti. Da vam pokažem kako je to. Lijepo gustinu dobilo. Uz ovo može da ide prilog pire krompir, može makarone, može pirin žbareni, ko šta voli. Mi ćemo u našem slučaju imati pire krompir. Zaboravila sam malo pre reći da ću u gotovo jelo staviti seckani celer i peršun. A isto ga ne bi stavila u toku kuvanja zato što visoka temperatura ubija vitamin C. A oni su puni vitamina C. Evo sada ćemo da vidimo šta smo napravili. Da li se našem zeki sviđa? Sviđa. Malo pirea, malo je ljud, cipali smo čilija. I mogu vam priznati da ja ovo do sad nikad nisam htjela da jedem, uvek sam odbijala. Ali danas sam ručala. I prelepo je.